Dobrodošli u gradsku pržionicu. Danas ćemo se baviti domaćom kafom. Zašto neka kafa ima lepši ukus od druge? Zašto neka ima bolju kremu? Zašto je neka slabija, a neka jača? I mnoga druga pitanja na koja ćemo pokušati da odgovorimo. Tema su naše današnje emisije. U osnovi, sve tradicionalne kafe u velikoj meri sadrže brazilsku Rio Minas kafu, pa ipak su sve drugačije. Naime, postoji mnoštvo razlika u pogledu kvaliteta brazilske Rio Minas kafe, koje su direktno odgovorne za gorak, sladak, kiseo, ponekad i medicinski ukus, sa ili bez kreme. Da bi razumeli celu problematiku, treba da znamo da brazilska Rio Minas kafa nakon sazrevanja otpadne sa biljke i završi na zemlji, pri čemu pokupi vlagu i postane prefermentisana. Ono što je za nas interesantno je koliko je ona prefermentisana, drugim rečima koliko je buđeva. Kao najlošija se deklariše Rioš, manje loša Rio Zona, srednje kvaliteta Soft, bolje kvaliteta Strictly Soft i ona koja ima najmanje hlorogenične kiseline, odnosno joda, naziva se Hard. Bolji kvalitet odgovara boljoj otkupnoj ceni, ali se proizvođači često opredeljuju za najjeftiniju brazilsku Rio Minas kafu, misleći da je svaka ista. U pogledu kreme, bolji Minas ima gušću kremu. Gorčina zavisi od procesa pečenja, dok punoća kafe u velikoj meri zavisi od mešavine sa robustom koja se često kreće od 10 do 20%. Poznajući ovu hemijsku karakteristiku i ispitujući vlagu kafe u našoj laboratoriji, mi u gradskoj pržionici smo došli do najkvalitetnije Rio Minas kafe koja zajedno sa robustom daje jedinstven i nezaboravan ukus pržioničar kafi. Ja ću vas i ovog puta pozdraviti našim dobro poznatim sloganom Izbori se za ukus i probaj pržioničar kafu, a vi nam napišite koja je vaša omiljena kafa i šta vam se kod nje najviše dopada.